Ok, možemo da počnemo. Ja mislim, pošto, ajde da sačekamo još malo, evo još nekih. Ok, počet ćemo sada. Dakle, dobar dan svima i hvala vam što ste nam se pridružili u tolikom broju. Moje ime je Slobodan Kadekić i moderirat ću naš današnji razgovor koji je deo projekta Mediji za građane, građani za medije, dakle jedan regionalni projekat koji Medija centar radi sa svojim partnerima i koji u svom fokusu ima pitanje medijske pismenosti, a ovaj ceo ciklus razgovora koji imamo ove sedmice zove se Looking Ahead. Više informacije naravno možete naći na našoj web stranici media.ba. Sad zbog čega smo mislili da je tema naučnog novinarstva kojom ćemo se danas baviti uopšte bitna. Pandemija COVID-a je svakako najvažniji razlog zbog koga smo se za to odlučili, jer je upravo ona pokazala, dakle, svu moć dezinformacija i lažnih vesti i nepoznavanja nekih osnovnih naučnih premisa i postignuća, i sve se to naravno odražava na medijsko izveštavanje o epidemiji koje, nažalost, za posledicu ima ugrožavanje ljudskih života. Međutim, problem nepoznavanja nauke i njene nedovoljne zastupljenosti u javnom prostoru postoja i pre COVID-a i nekako taj prazan prostor je uvek bio zloupotrebljavan od strane raznih promotera pseudonauke, alternativnih rešenja i nažalost ni tada nisu i dostajale ljudske žrtve. Tako da možemo reći da je ova tema zapravo uvek aktuelna, ne samo sada u vremenu pandemije. Naša gošća je Milica Momčilović, koja je naučna novinarka, ona je takođe urednica naučnog programa na Radio-televiziji Srbije, novinarka politike, naučnog magazina Elementi i takođe je predsednica Svetske federacije naučnih novinara i novinarki koja promoviše naučno novinarstvo širom sveta. Milice, drago nam je što ste sa nama, posebno imajući u vidu vaše iskustvo na ovom polju. I za početak, o čemu zapravo govorimo kada govorimo o naučnom novinarstvu? Taj pojam se, ako se ja ne varam, odnosi prvenstveno na izveštavanje o prirodnim naukama, je li tako? Jeste, hvala Bogu, hvala na pozivu i pozdrav svima koji su se priključili. Da, naučno novinarstvo je u stvari izveštavanje o nauci, uglavnom tu mislimo na prirodne nauke. Ono što je važno je istaći da se kroz naučno novinarstvo i priče koje se prezentuju su u stvari tumačenja, istraživanja na jedan način jezikom koji je pristupačan publici. I to je ono što je važno zato što je zaista novinarska veština u pitanju s jedne strane, s druge strane je proučavanje nauke. Naučni novinari dolaze zaista iz različitih backgrounda, to ne znači da ima posebna škola, za to nema je, ima specijalizacija, ali je pre svega radoznalost, sklonost prema nauci i zainteresovanost za te teme, a svakako novinarstvo kao poziv i profesija. Ono što je važno istaći je da u današnjem da mi živimo, mislim i to mi ističemo i u federaciji i ono čime se bavimo kao, mogu slobodno da kažem, jedna velika grupa naučnih novinara po svetu, jer federacija ima 67 asocijacija koje su zaista zastupljene na svim kontinentima na planeti i to je nekih otprilike preko 10.000 profesionalaca koji se zaista bave
naučnim novinarstvom, ali u različitim poljima. To su i mediji, to je i pisanje naučno-popularnih knjiga i raznih drugih publikacija koje postoje. Ono i takođe što je važno, izveštava se na mnogo jezika i ono što je svima nama zajedničko je ta sklonost prema nauci. Mi delimo zajedničke teme, ali izveštavamo na različitim jezicima i u različitim medijima. Uvek smo bili nekako advokati toga da je naučno novinarstvo veoma važno, da je važno da bude dnevno prisutno u medijima, pogotovo u tradicionalnim medijima, jer sada mi živimo u doba kada imamo i druge izvore za medije, što su socijalne mreže, i to je malo dolazi do kaskanja tradicionalnih medija. Tradicionalni mediji ne mogu da odgovore na tu brzinu i zaista nekada se dešava da i oni posegnu za tim da prenose informacije sa raznih socijalnih mreža koje su glavnom generator nečega što su lažne vesti i nisu pouzdane. One su generator toga za teme koje možemo da kažemo da su i laganije, zabava, i to je isto neprovereno, ali međutim kada govorimo o nauci to je veoma ozbiljno. Pogotovo kada govorimo u kontekstu pandemije, veoma je ozbiljno pitanje kako se prenose te informacije, koji su izvori, koji su eksperti, da li su eksperti. Tako da mi smo i pre pandemije zaista zagovarali potrebu za razvoj naučnog novinarstva kako globalno, tako i u regionu, zato što su naučna istraživanja zaista, nauka napreduje veoma brzo i daje rezultate i mi živimo u doba da gotovo svakodnevno imamo neke rezultate, naučnog dostignuća, nove tehnologije, onda tu je zaštita životne sredine, tu su klimatske promene, i to su sve teme naučne priče i ono čime se mi bavimo i zaista o čemu treba da vodimo računa. Da mi treba u stvari na neki način naučno novinarstvo, veoma je važno da kažem, je u stvari jedna vrsta istraživačkog novinarstva i kritičkog novinarstva. To nije popularisanje nauke. To nije naša misija. Naša misija je zaista izveštavanje o nauci i ono kako zaista stoje stvari. Za to je potrebno školovanje. Mi smo svi školovani u određenim smerovima onoga što je naše interesovanje, ali je svakako jedno gotovo dnevno učenje i napredovanje, s obzirom kako se i nauka razvija, vi morate da budete u toku, je nešto što nas sve zajedno isto okuplja, konstantno usavršavanje i praćenje svih tih tema. Da, vraćat ćemo se kasnije i na pitanje izvora i uopšte kako to, da tako kažem, izgleda u praksi, ali ono što čini mi se da je sad najaktuelnije jeste upravo pandemija COVID-a. Koliko i na koji način zapravo naučno novinarstvo može da pomogne redakcijama da se bolje nose sa svim izazovima koji postoje danas u kontekstu pandemije. Dakle, imali smo prvo i negiranje same bolesti, da li je u pitanju običan grip, pa onda ipak nije običan grip, pa imamo čitav uticaj tog takozvanog antivakcerskog lobija. Sada imamo problem sa vakcinama i sa oklevanjem ljudi da uopšte se vakcinišu. Kako naučno novinarstvo zapravo može da nam pomogne da se lakše nosimo sa svim tim? Tu je pre svega ima nekoliko problema koji su globalni, ali regionalno, govorit ćemo regionalno, je prepoznavanje teme od strane uredništva, od strane medija. S obzirom na to da naučni novinari, mislim nema nas mnogo, ali zna se, postoji koje gde, mi međusobno i sarađujemo u okviru Balkanske mreže naučnih novinara, imamo svoje specijalizacije. Ono što je od prvog dana bio savet koji smo uputili urednicima medija jeste da se konsultuju sa naučnim novinarima. Pošto znamo da reporteri koji prate opšte teme, pogotovo u društvu, oni se nalaze u prilici da dnevno izveštavaju. Ovo je sada postalo jedno dnevno izveštavanje i negde je zateklo sve medije.
oni su se našli u jednoj vrlo nelagodnoj situaciji dnevnog izveštavanja na temu koju inače ne prate. I mi to sasvim razumemo, ali s druge strane smo se ponudili da pomognemo na izvestan način svojim znanjem i svojim nekim stečenim usavršavanjima koje imamo, da to izveštavanje, iako je tako, iako je pritisak i dnevno i dugo traje preko godine i nešto dana, da ipak bude provereno. Kakva god vest da je, treba da bude proverena i to više puta. S obzirom da smo naravno zajedno sa pandemijom došli do, paralelno dobili infodemiju, došlo je do tsunamija misinformacija, dezinformacija, i do toga da je pojavila se jedna tanka siva linija između pseudonauke i nauke. Tu se izgubilo odjedanput moment šta je zaista nauka, pogotovo kada se izveštava o medicini i zdravstvu, i što uopšte nije ni malo jednostavno. Potreban je jedan kontinuitet praćenja, jer naše kolege svuda u svetu, mi imamo zaista u okviru Svetske federacije nekoliko kolega novinara kojima je to posao sada dnevni posao izveštavanja o COVID-19. Oni nikad nisu za sebe tako od sebe doživljavali, ali su ih uredništva medija po svetu pozvali odmah, pošto postoje lista u okviru Svetske federacije i drugih asocijacija, ko su ti ljudi, i oni su ih odmah pozvali. Oni su zaista najbolji profesionalci u izveštavanju epidemiologiji i infektologiji i imunologiji, tako da njih treba svakako pratiti. Ono što je veoma važno je da se odvoji deo koji je vezan, koji je zaista naučni, zaista ono što jeste, i da se pridržavamo osnovnih koraka koji su to izvori koje koristimo u izveštavanju. I tu zaista treba obratiti pažnju na Svetsku zdravstvenu organizaciju i njihova dnevna izveštavanja i preporuke koje daju i smernice, ali isto tako u lokalnoj sredini se mora proveriti svaki ekspert, jer mi smo mala sredina. To se zna kada pratite određenu temu iz, recimo, epidemiologije, vi tačno znate godinama unazad. Mislim, pogotovo što je većina nas koji smo u tome bila negde spremna, očekivala se neka epidemija, očekivalo se ovako nešto, jer smo 2015. na Svetskoj konferenciji naučnih novinara u Koreji mi imali, kad je bila epidemija ebole, na tu temu, tako da prilično smo u toku i prilično smo u kontaktu i sa svetskim ekspertima i znamo u lokalu ko su ljudi, tako da su neke stvari su za nas već, kada se vi time bavite, vi ste na neki način pripremljeni, kao i bilo koje izveštavanje, kao i svaki drugi reporter na terenu koji prati svoju temu. Ono što je, mislim, malo drugačije ovde je jedino što news ili dnevno izveštavanje nije prepoznao da treba da ima naučan novinar u timu. To je da su u stvari oni i reporteri, da oni nisu, kako je kod nas u tradicionalnim medijima, neki ljudi koji sede u određenom programu i proizvode naučni program, naučne emisije sporovozno, već da je to sad zaista jedna dnevna tema. Da. Pitanje izvora mi se stvarno čini ključnim ovde i kad smo i razgovarale nas dve, spomenule smo tu neku, čini mi se, uobičajenu situaciju koju imamo danas u medijima, gde se zapravo čini da svako ko ima titulu doktora ili doktorke, odnosno svako ko se pozove na neko istraživanje, može da bude validan sagovornik, odnosno da se nekad nema ni vremena da se sve to isprocesuira i isproverava. Koliko, zapravo, kako se na neki način ograditi, kako proveriti izvore u tom smislu. I takođe ste spominjali veliki uticaj javnih ličnosti
i njihovih stavova koji nekad mogu biti problematični u tom smislu. Da. Mi smo se ovde zaista tokom pandemije susreli sa neverovatnim situacijama kako izgleda uticaj javnih ličnosti, pogotovo preko socijalnih mreža i influencera u širenju kakvih, uglavnom misinformacija. I sada kada govorimo o tome, mislim, mi smo svesni da su influenceri tu i da javne ličnosti nekako je sad postalo trendi da dele savete i sada kada oni podele savet za neke patike koje su recimo udobne, a ako će me one nažuljati, nikakav problem, mislim, ali ako se oni uzmu, daju sebi za pravo da u javnom prostoru daju u stvari medicinske savete, to je onda ozbiljna kategorija. To treba da nosi određenu odgovornost. S obzirom da mi koji se bavimo naučnim novinarstvom i kada izveštavamo, isto kao i svaki novinar, snosimo odgovornost za ono što smo napisali, ono čemu smo izveštavali, isto to treba da važi za javne ličnosti, influencere i koji okupiraju određeni medijski prostor i takođe istaći da je tu odgovornost možda čak i duplo veća, s obzirom da daju sebi za pravo da se negde bave stvarima koji ipak nisu u njihovom domenu. Dodatno, što se tiče izvora, to je kod nas u regionu je veoma važno, mislim, poznavanje engleskog jezika je veoma važno. Sva ta istraživanja su dostupna, one mogu da se nađu. Mi u okviru Svetske federacije smo i pokrenuli jedan projekat WFJ Briefings koji je u stvari negde namenjen i opštim reporterima, koji su to resursi, koji su izvori, koji su instituti, koje su relevantne institucije koje treba prosto proveriti informaciju. Druga stvar je međunarodna mreža fact-checkera, to je Pointer Institute, gde lako može da se proveri sve tako što se ukuca bilo koja informacija. Ono što je važno, ovo je globalna tema i ne može se samo posmatrati u lokalu. Mi smo deo jedinstvene priče u ovom trenutku. Tako da kada razgovarate s nekim ekspertom u lokalu i morate da znate šta se dešava i u drugim delovima sveta i s čim vi to možete da uporedite. I da li je to baš, jer mi nismo mikrosredina, pogotovo kada govorimo o vakcinaciji i vakcinama, tu je prilično stvar jednostavna. Zna se koliko postoje, koliko ima vakcina, zna se koja je koja, sad se već zna i efikasnost tih vakcina, tako da je tu stvar veoma jednostavna. Poruka prosto negde je u izmaglici zato što zaista imamo taj veliki pokret antivaksera, to je globalni pokret, i kada vi slušate njih, tu nema nigde naučnog utemeljenja, nema nigde prostora za sve nekakva paušalni zaključci i potpuno izvori koji su nepostojeći i jednostavno prave samo šumove. U izveštavanjima kada se govori o vakcini je veoma važno istaći sve ono što je bitno. Naravno da ljude brine, naravno da imaju pitanja i to je sasvim u redu, ali za sva ta pitanja kada govorimo o nauci postoji odgovor i postoji ono što je dokazano i to je ono što je najvažnija stvar. Nije to na nivou špekulacije, nije to nisam ja siguran, ne znam, ne, to se vrlo lako proveri, postoji rad, može da se pročita, ne 1, 2, 3, mi to sve čitamo, gledamo i vagamo na koji način ćemo izveštavati o tome. Jer naša odgovornost prema javnosti, prema našoj publici je velika. Upravo kad je reč o izvorima, koji su to resursi u ovom našem regionalnom kontekstu na koje bi novinari zapravo trebalo da obrate pažnju i koji su im dostupni? I kako uopšte vi verovatno imate više iskustva, koliko je sama naučna zajednica spremna uopšte da
da komunicira sa medijima? A to isto mislim da će doći neko vreme kada će se promeniti i nadam se da će se neke stvari promeniti tokom ove pandemije zbog toga što mislim da oni nisu bili otvoreni za komunikaciju i još uvek nisu, postoje samo određenih par imena u određenim institutima i onda vi prosto tražite nekog eksperta koji je zaista za to, ali u stvari dobijete načelnika i onda razgovarate, a načelnik možda je hirurg, možda nije epidemiolog. Tako da to su neke stvari o kojima zaista treba voditi računa i negde kao novinar, ne mogu da kažem baš insistirati, ali tražiti da se dođe do pravih eksperata koji prate tu oblast. Njih ima, ali ovde kada me pitate za regionalne resurse, tu je nažalost situacija prilično siromašna. I mi svi koji se ovde bavimo se pozivamo u stvari na resurse koje su uglavnom iz inostranstva i informacije koje dolaze iz inostranstva. Tako je i Svetska zdravstvena organizacija, mi smo sa WHO-om napravili partnerski projekat webinara na temu zdravlja, naravno bio i COVID, gde je zaista otvoreno za sve novinare koji su članovi asocijacija koje pripadaju Svetskoj federaciji, da mogu da se priključe i da imamo u stvari specijalizovane press briefinge gde mi pitamo naša pitanja, ona koja su važna nama, za ono čime se bavimo, o čemu izveštavamo, te eksperte koje ne možemo u stvari u njihovim, kada imaju običan daily press briefing, mi ne stignemo da postavimo ta naša pitanja. A veoma su važne zato što javnost je zaista željna tih informacija. Oni su željni da se vladaju, da nauče, da razumeju i mislim da tom jednom edukacijom svih nas možemo da stanemo na put nekim situacijama kao što su problem sa odzivom za vakcinaciju, koje je zaista jedino rešenje da se izađe iz pandemije. I prosto svako odlaganje odlaže i taj krajnji rezultat koji mi svi u stvari čekamo. Svi bi da se vratimo negde u neku normalu, tako da zaista nema dileme, to je jedini put. Svi ti silni, ja sam gledala malo pre nego što ćemo početi s razgovorom, tu količinu izveštavanja, naučnog izveštavanja o pandemiji, o vakcinama u odnosu na druga, u odnosu na sve, kako ja volim da kažem, šumove koje popadaju u oblast pseudonauke. I toga je znatno više, jer postoji gomila portala, medija i oni treba da pune, imaju zadatak da pune i koje kakvim informacijama, onda da se bore za klikove i sve to, ali u ovoj situaciji malo je previše zato što su ljudski životi u pitanju i mi smo svi zajedno ugroženi. Ja bih već sad pozvala iz publike, dakle ukoliko imate neko pitanje, zamolit ću vas samo da ga postavite u četu, pošto, kako su mi objasnili, ne možete direktno da se uključite. I što se mene tiče, evo imam samo još jedno pitanje i prepustit ću onda prostor učesnicima. Kako je po vama uopšte moguće organizovati naučno novinarstvo u redakcijama u kojima je malo novinara, koje nemaju velika finansijska sredstva, koje jednostavno zavise od tog, kako bih rekla, dnevnog novinarstva u kome nema puno prostora da se novinari detaljno onako posvete istraživanju jedne teme. Koliko je zapravo uopšte moguće imati redakciju naučnog novinarstva ili jednu osobu koja je specijalizovana samo za to? Da li imate neke primere iz sveta? Najpre da kažemo pre pandemijsko doba, moje kolege novinari po svetu su uglavnom imali kolumne, imali su svoje nedeljna izveštavanja na teme i to zavisi od prostora. Takođe imali su naučne emisije, magazine, radijske emisije i tako dalje. Sada kada je ova situacija, oni koji ne prate temu
pandemije malo je došlo do, kao i svuda u svetu, do toga da sada teme iz astrofizike nisu toliko zastupljene ili nekih drugih naučnih istraživanja i tema koje su interesantne za nas nisu toliko dostupne, jer ovo je sada primarna tema. Tako da je naš u okviru federacije, mi smo se borili da oni zadrže prostor, da prosto ostane to kako jeste, jer kada ovo sve prođe zaista će biće potrebno još više prostora za naučne teme, jer je to ono, mislim, ja nekad volim da kažem da je nauka će biti jedina vest u stvari kada ovo sve prođemo, pošto je veoma važno kako ćemo izaći iz svega ovoga, recimo kad govorimo o klimatskim promenama. Tako da, što se tiče samih, to je sada na nivou medijskih kuća odluka i informativnih programa, pošto tu je sada situacija kako će ti urednici, koliko će prvo oni imati razumevanja, mislim da i oni treba da se usavršavaju. Mi imamo u okviru federacije i usavršavanje za urednike, mogućnost da prepoznaju teme, da prosto i ostave novinarima koji bi da se specijalizuje. Normalno ne možemo očekivati da neko može samo skroz da se posveti naučnom novinarstvu, jer pogotovo ako rade u redakcijama, oni prate druge teme, ali svakako je važno da ako žele da se usavršavaju na određenu temu iz određene oblasti, dobiju tu priliku i da dobiju s vremena na vreme priliku da i objave tekstove. Mi imamo dobre primere u regionu, pogotovo u Hrvatskoj, sa kolegama Tanjom Rudež i Nedenom Jarićem, koji zaista, Tanja Rudež je dugo godina u Jutarnjem listu i ona izveštava o nauci, ali i prati sve drugo, i ona je uspela da nađe jedan zaista dobar put kako da uredništvo shvati da neophodnost tih izveštavanja, a i to da publika zaista voli nauku i vole da prate naučne teme. To nije nema ničeg spornog. Posavetovala bi usavršavanja, pošto toga zaista ima, i to su sve stipendije, i Svetska federacija ima razne stipendije, mogu da se priključe Balkanskoj mreži naučnih novinara. Mi vodimo računa o tome da sve što postoji za usavršavanje koga interesuje, da mi to oglasimo. I naše kolege koji su članovi mreže su prošli nekoliko treninga iz oblasti koje njih interesuju, i to je zaista jeste veoma važno. I veoma je važno da budete povezani sa kolegama, jer mi onda uporedimo informacije, mi onda, kao i svaku drugu oblast koju pratite, vi prosto imate onog preko puta ili pored koji će vam prosto dati širu sliku, jer to je ono što je nama važno. Evo, imamo već nekoliko pitanja ovde u četu. Dakle, kolega Serđo je postavio pitanje da zbog čega ova tema nije toliko zastupljena na televiziji i na radiju. Dakle, misli upravo na te tradicionalne medije. Da. Pa oni veoma sporo reaguju. Prosto. To je jedan inertan sistem gde, ja volim nekad da kažem, zaista old school. Prosto informativa ima taj svoj trend koji je informativa i oni prate, oni ne razmišljaju o naučnim temama. Mislim da su tek sad su oni shvatili. Pritom i ovo ne doživljavaju kao nauku, medicinu, zdravstvo, već doživljavaju kao pandemiju, i to je u svim, vidjet ćete na svim portalima svuda je COVID-19. Mislim, ništa kada su te teme, a oko ove teme zaista kada govorimo o medicini i zdravstvu ima mnogo uglova, pogotovo mentalno zdravlje je jedna od tema o kojoj će se tek razmatrati nakon svega ovoga i koje posledice ostavlja na stanovništvo. Mislim da oni, znači, u informativi su uvek usmereni ka tome, iako ne shvataju da ove teme koje mi pratimo su takođe i političke, i ekonomske, i socijalno važne. Tako da to je jedna stvar što se tiče informativa. A ovi drugi sporovozni programi i dalje doživljavaju, to je sad jedna druga stvar, kao promociju nauke. A
nešto lepo i tako, to sve stoji, ali je naučno novinarstvo je nešto drugo. Baš onaj kritički element je veoma važan da se uvede, jer nije sve crno-belo. Ok. Kolega Jasmin zapravo čini mi se daje jedan zanimljiv predlog, rekla bih možda za budućnost. Dakle, njegovo pitanje je da li postoji neka baza naučnika na Balkanu kako bi olakšali posao novinarima, i mislim da je to možda jako važno, jer kao što sam rekla, čini mi se da je zapravo to lutanje do pravog izbora jedan od najvećih problema. A što se tiče, izvinjam se, što se tiče Miličinog kontakta, dakle to je za sve, možete ga dobiti preko medija centra, dakle možemo posle, je li tako Milice, mail? Tako je, pa da. Nezgode, to su i naše pitanja bile, s obzirom da smo se mi organizovali u Balkansku mrežu i tu i Svetska federacija i tu su druge asocijacije po svetu. Na isti takav način smo mi, tražeći tako kontakte kada izveštavate na određenu temu, pitate sve te naučnike, pa dobro, gde vam je neka baza, gde mi možemo vas, pogotovo iz regiona. Međutim, nažalost, kod nas je još uvek to nešto što ja volim da kažem legwork, nešto što mi moramo sami na osnovu onog našeg znanja i do čega smo došli, onoga što pratimo po svetu, da probamo da nađemo u lokalnoj sredini osobu koja je adekvatna. To stvarno iziskuje vreme, ali kada vi uđete u jednu temu i to pratite, a kod nauke je isto lepo što ta istraživanja dugo traju i ako vi na vreme krenete da pratite određeno istraživanje, ono kada zaista počne da izlazi u javnost sa tim rezultatima, to vama nije strana tema. Vi to možete dnevno da izveštavate o tome. Ali već tada ste pronašli ste te kontakte koji su ovde u regionu i sa njima možete da komunicirate i oni mogu da vam daju izjavu na temu koja se tiče, ne znam, nekakvog otkrića u CERN-u ili šta već je interesantno u tom trenutku. Koleginica Nida ima jedno vrlo zanimljivo pitanje. Kako da novinari pristupe ljekarima koji sami imaju problematične stavove o COVID-u i imamo takvih slučajeva, i da li mislite da je neka vrsta jače regulacije ili od društvenih mreža ili državnih struktura potrebna u sferi dezinformacija vezano za COVID-19? Mislim da svi zajedno treba da se koncentrišemo bolje. Pogotovo kada govorimo o lekarima koji su položili određenu zakletvu i mislim da treba toga da se drže. Jer ovde smo svedoci da se desilo da kada pitaju lekare da li vakcina, oni ne kažu da, nego kažu koja. Tako da biraju koja vakcina. U tom trenutku meni se pali lampica za koju farma industriju oni rade u stvari. Šta oni promovišu. To su veoma nezgodne pozicije. Vrlo su nezgodne pozicije i opet se postavlja pitanje odgovornosti. Takođe, njihovo privatni stavovi, to je isto važi kao i za influencere. U javnom prostoru određena je odgovornost. Pogotovo za lekare, pogotovo etičko pitanje. Dakle, prosto je nedopustivo da neko utiče na nečiju odluku. Može da mu predstavi kao i kod svake dijagnoze. Predstavi kakva je klinička slika i predstavi koje su moguće terapije, ali ne utiče. To je izbor uvek na pojedincu. Da, ali mislim da je ovo zanimljivo zato što sami mediji čini mi se da često nekako frejmaju, da tako kažem, diskusiju jeste li za vakcinu ili niste za vakcinu i pomozite ljudima da se odluče. Da, ali pitanje za lekara ne bi trebalo da bude jeste li. A mislim ovdje jeste, je u pravu. I to je najteža, mislim, iz ugla novinara zaista to je pitanje koje se ne postavlja lekaru. Da li mislite da recimo treba, sad će možda zvučati grubo, kažnjavati medije koji promovišu antivakcerske stavove?
koji recimo Mislim da bi- pozovu predstavnike tog pokreta u studiju? Mislim da bi zaista trebalo da se napravi jedna u okviru udruženja, novinarskih udruženja ili ozbiljna etička komisija koja bi se time bavila. Zato što su to velika pitanja. Kome mi dajemo medijski prostor i na koji način oni koriste taj medijski prostor. Pogotovo kada govorimo o javnim servisima, pogotovo kada govorimo o tradicionalnim medijima. Tu mi se čini da je zaista potrebno da se na neki način reguliše. Sada, što se tiče kazni, tu sad zaista ne mogu da ulazim u taj segment, ali svakako etičke komisije i reakcije na to udruženja novinara, to bi zaista trebalo da se postavi, pogotovo zato što donosi više štete zaista nego koristi za celokupno stanovništvo. Jer je veoma nezgodno je pitanje. Mislim, ljudi se brinu za svoj život i to ne treba time da se manipuliše. Kolega Mariđio postavlja pitanje da li postoji način kako bismo mogli da merimo uticaj naučnog novinarstva na javnost, odnosno kako javnost zapravo prima te teme i da li postoji uticaj na to bi trebalo da, to je interesantno pitanje, veoma i trebalo bi raditi jedno istraživanje o tome, ali moje lično iskustvo da sve teme koje smo obrađivali ili su bile plasirane su naišle na jedno zaista razumevanje publike i prosto im je olakšalo im je dileme. Naravno, važan je jezik kojim se obraćate i način na koji to predstavljate, ali prosto panika je bila rešena, neke stvari su bile pojednostavljene, ne samo na ovu temu i na druge teme. Recimo, imali smo veliku raspravu oko GMO-a, to je jedna od velikih tema i dalje. Tako da umirivanje javnosti je nešto što je negde, mogu da kažem, učinak dobrih naučnih tema koje su plasirane bile u medijima, ali je prosto, opet kažem, to prosto nedovoljno zastupljeno i nije stavljen akcenat na te teme, a mislim da bi trebalo, pošto smo se negde već u medijskom prostoru potpuno izgubili u toj kakofoniji svega i svačega i onoga što ne možemo da odvojimo šta je zabava, a šta je zaista izveštavanje o pandemiji i o COVID-u. Jer ovo je sada već sa tim lekarima koji gostuju u zabavnim emisijama i to je sve izgubilo u kojoj formi se oni obraćaju i gde nastupaju. Možete li nam pojasniti pojam science communicators, u čemu je sličnost i razlika sa science journalists? Možete li neke primjere da izdvojite koji su možda korisni za promicanje nauke? Naučna komunikacija po definiciji je nešto što je u skladu sa promocijom nauke. I naučni komunikatori zastupaju određene institute i oni promovišu zaista nauku i ta istraživanja i to ne mora da znači da će biti objektivno. Neću reći da su oni navijači, ali oni su zaista popularizatori nauke u tom pravom smislu reči. Dok su novinari ovo drugo. Novinari su ti koji se bave određenim naučnim istraživanjem ili nekoliko naučnih istraživanja uporedno izveštavaju o tome onako kako jeste i dobro i loše. Jer u tom tumačenju svih, recimo ne znam koliko faza istraživanja vakcine i vi tačno znate koju fazu čitate i da ako je nešto stiglo do 3. faze kako ćete tumačiti te podatke i šta oni vama znači, u stvari šta predstavljaju kada uporedite. I naravno da će svaki iz domena nauke, svako će predstaviti svoje istraživanje u najboljem svetlu, to je normalna stvar. Ali uloga naučnih novinara je baš to da to objektivno sagleda i da na jedan kritički način izvesti javnost o tome.
Imamo konstataciju od kolege ili koleginice iz Albanije gde kaže da postoji zaista puno dezinformacije o vakcini i da to stvara veliku konfuziju u društvu. Vidimo da je situacija manje više slična u svim zemljama regiona. Ne razlikujemo se, čini mi se, i od sveta. I imamo jedno pitanje od koleginice Jelene Zagorac koja kaže: vakcinisala sam se, ali kada sam se raspitivala da li je za mene koja bolujem od cerebralne paralize bezbedno da primim vakcinu i koja se preporučuje, dobila sam odgovor da nijedna vakcina u svom istraživanju nije uključivala cerebralnu paralizu. Da li je to tačno i ako jeste, da li to znači da nedostatak informacija ostavlja prostor za misinformacije? S obzirom na to da je vremenski rok za pronalaženje rešenja u ovom konkretnom slučaju vakcine bio kratak i da je to najbrže moguće su razvijene vakcine u istoriji, da bi one bile razvijene takve kakve jesu, potrebno je bilo obuhvatiti samo određene učesnike u istraživanju. Tako da iz tog razloga recimo u prvoj turi nisu ni trudnice ni deca uključeni bili u ispitivanja baš zbog toga da bi se stiglo što pre do rezultata i da bi se obuhvatilo određena populacija kako bi se krenulo sa opštom imunizacijom. U sledećim istraživanjima će se to sigurno korigovati, jer sad vakcina postoji i počela imunizacija, što je zaista jako dobro, i onda će se naknadno, tako to obično bude kad je hitan slučaj, sigurno uraditi dodatne istraživanja, one će se i unaprediti za sojeve koji dolaze i za sve to potrebno strpljenje. Da. Sad ja imam jedno pitanje. Da li postoje možda neke druge teme koje nisu direktno vezane za pandemiju COVID-a, na koje bi novinari sad u ovom trenutku trebalo da obrate pažnju? Znači, šta je negde vaša preporuka, šta nam to prolazi ispod radara, da tako kažem? Pa sada i u kontekstu pandemije nama prolazi ispod radara kako funkcioniše zdravstveni sistem. Kako se uopšte u regionu ono što bi se reklo normalno, pošto ljudi boluju imaju druge smetnje, moraju da idu na regularne preglede, kako to funkcioniše. To je ono što nismo videli. Takođe nismo videli neke druge teme koje su vezane isto za zdravstvo, koje sve situacije ova pandemija, osim bolesti COVID-19, do čega je došlo još, koliko je, rekla sam, mentalno zdravlje kao jedna od važnih tema. Ljudi zaista, pošto je stres velik, tema stresa nije, čini mi se, dovoljno obrađena. Takođe, životna sredina, klimatske promene. Ima još toliko tema koje su, negde nisu direktno vezane za pandemiju, ali one jesu deo toga sad u ovom trenutku i otvorilo se i ovo je sad prilika zaista da se dobro izveštava o zdravstvu. Toga ranije nije bilo, ali mislim da je prilika da se malo više izveštava i o medicini i o zdravstvu, jer je to jedna široka oblast, nije tako dobro bila zastupljena. I naravno ove sve druge teme koje interesuju u zavisnosti ko ima afinitete da istražuje teme iz drugih prirodnih nauka svakako. Ali bi bilo fino ili ima prostora i može da se negde na regionalnom nivou bolje izveštava i vidi kako izgledaju zdravstveni sistemi kod nas. Medija centar svakako planira da se ovom pitanju posveti više u budućnosti. U julu će se organizovati trodnevna online konferencija na temu naučnog novinarstva. Predviđene su takođe i stipendije za novinare i novinarke koji su zainteresovani da izveštavaju o ovoj temi. Te informacije postoje već na našoj web stranici
I šta su negdje u tom smislu vaše preporuke zapravo za novinarsku zajednicu? Na koje izvore treba obratiti pažnju, edukacije koje možda predstoje, a koje su u organizaciji Svetske federacije? Preporučila bi da prate, da se prijave za newsletter Svetske naučne federacije, Svetske federacije naučnih novinara, takođe da prate Balkansku mrežu naučnih novinara. U chat sam stavila pointer vezano za International Fact Checking Network. To je veoma važno mesto gde može da se proveri većina informacija, čak i ima i prati se i region. Tako da je zanimljivo. Postoji praktična knjiga Uvod u naučno novinarstvo, ona je prevedena na srpski. To je Martin Engler, to je početna knjiga Uvod u naučno novinarstvo, ona postoji na engleskom i mislim da postoji u PDF-u, gde su osnovne smernice zavisnosti od oblasti u kojim medijima radite. Neke smernice postoje vrlo jednostavna i praktična. Takođe postoji jedna knjiga koju mi svi volimo, a to je The Open Notebook, je jedan resurs koji mi koristimo i ovo je takođe knjiga koja je interesantna, gde kolege iz celog sveta svoje iskustva dele kako što jednostavnije i bolje izveštavati na naučne teme. Ja ću staviti u chat link za Open Notebook. Takođe bi savjetovala, postoji nešto što mi zovemo kao Tanju, odnosno agencijske vesti iz nauke, to je Eureka Alert, američka, gde mogu da se prijavi, ima mesto za reportere i tu su, kao i za sve agencije, tako funkcioniše sajt. Mogu da imaju informacije mnogo unapred i ono što se dešava i oni dosta dobar imaju COVID-19 resource i onoga što se dešava i tu su sve kontakti iz celog sveta. Ako treba neki ekspert da se kontaktira, to može isto da se uradi i preko Eureka Alerta. I to su neki naši resursi na kojima se na dnevnom nivou oslanjamo kada izveštavamo dnevno o nauci i ovo je američki, a ima i za Evropu, zove se Alfa Galileo i isto ima za reportere ko je zainteresovan, može isto u chatu, može da se slobodno priključi na to i tu će videti kako funkcioniše. Ono što je lepo kod ovih svih resursa je to da uvijek imate kontakt osobe, e-mail i koga možete iz određene institucije ili nekog državnog aparata, agencije, da ko vam je kontakt osoba, za razliku od naših prostora da to još uvijek moramo pešački da obavljamo i kako da dolazimo do toga, ali bi im posavjetovala ako imaju vremena da se malo priključe na ove resurse, mislim da će im znatno pomoći u tome da olakšaju sebi zadatak onog izveštavanja dnevnog u regionu. Mislim da je super, da bi bilo odlično na jednom mestu poređati sve ove resurse, pa ne znam, vidjet ćemo u Medija centru. Da se svi linkovi stave na sajt. Biće radionica, pa će na radionici svakako više o tome. Imamo još pitanja, čini mi se na neki smo već dali odgovor, ali ovo mi je zanimljivo. Koleginica Selma Zulić pita, mislite li da je naučno novinarstvo nešto što je zanimljivo mladima i kako se zapravo naučno novinarstvo može iskoristiti za promociju medijske pismenosti i kritičkog mišljenja kod dece adolescenata, saradnja sa odgajateljima, nastavnicama. Ono što je meni u ovom smislu zanimljivo je koliko mladih ljudi zapravo odbija, recimo, da se vakciniše trenutno i koliko su, da tako kažem, podložni tim dezinformacijama. Kako im približiti naučno novinarstvo? Ja volim da kažem da je nekako sumnja u trendu i šta god se sumnja, to je prosto tako trend da se preispituje bilo šta.
Tako da oni prosto, ja mislim da su podložne, nažalost, trendu nekom i onome što je zaista plasirano i u medijima i naravno ima ga više, to smo već spomenuli. Mi u okviru Svetske federacije postoji jedan potencijal nove generacije, iako smo mi sami negde nova generacija naučnih novinara na ovim prostorima, a i globalno, pošto su se mediji promenili. Ipak se nadamo da će biti još jedna generacija, jer oni drugačije koriste medije, pogotovo su više na socijalnim mrežama i nešto što je ta njihova komunikacija drugačija. Ono što je nama važno je važno da nađemo način, oni jesu negde zainteresovani za naučne teme i postoji potencijal i želja mladih da se bave naučnim novinarstvom. Ono što je možda nezgoda je što je to konstantno učenje. I ta radoznalost je veoma važna, ali je zaista važno da vi konstantno napredujete i da budete u toku sa tim temama i sad ko je dosledan u tome da ga to interesuje. Naravno, mislim, nema takvih ljudi puno inače, tako da, ali i mali broj je dovoljan da se mladi zainteresuju. Mislim da bi bilo veoma korisno, pogotovo kada govorimo o novim tehnologijama koje su za njih onako negde u prstima odmah, takva su generacija i način komunikacije bi se onda i promenio. I čini mi se da bi došlo do unapređenja medijske pismenosti, jer tu imamo isto, slažem se, jednu nelagodnu situaciju u oblasti medijske pismenosti koja nije baš na toliko zavidnom nivou. Čini mi se da bi trebalo bude mnogo bolje, iako se odavno već govori o tome, iako odavno postoje inicijative koje su dobre, ali prosto izgleda nisu u ovom prostoru svega i svačega i onoga što je dostupno, kada su nam istraživanja pokazala da je Facebook ozbiljan generator lažnih vesti, da je YouTube sledeći, da 40% sadržaja tamo isto je problematično. To su sve neki alarmi o kojima mi treba da vodimo računa, profesionalci, i da vidimo na koji način ćemo mi naći rešenje da, znajući sve to, kako ćemo preokrenuti narativ. Hvala, Milice. Da li ima još pitanja? Da sačekamo koliko se neko od kolega javi. Evo imamo jedno pitanje. Mislite li Teja Koneska kaže, prema istraživanju koje su sproveli Reutersov institut za studije novinarstva i Univerzitet u Torontu 2020. godine, na uzorku od 73 novinara iz međunarodnih medijskih organizacija sa stopom odgovora od 63%, većina ispitanika, oko 70%, odgovorilo je da pati od određenog nivoa psihološkog stresa. Koliko je teško novinarima da se bore sa time kada se sve odvija neverovatno brzo i postoji ogromna količina dezinformacija. Mislim da je ovo zapravo važno pitanje, odnosi se kako organizovati u stvari jedan sistematičan pristup. To je jedno pitanje koje nas okupira u okviru Svetske federacije, borda Svetske federacije naučnih novinara, zato što smo ovo primetili, to je zaista i dnevno imate po 10 puta nešto što, to su, ja to volim da kažem, mali požari koji vi treba da gasite, a s druge strane svedoci smo koji izveštava o pandemiji od početka, da je ta jedna poplava naučnih radova od početka se desila, što od virusa, pa bolest, pa vakcina i razne druge terapije. I kako je to počelo, tako je na hiljade, desetine hiljada radova, koje kakvih zaista sjajno energije svetske naučne zajednice. S druge strane, za nas koji to pratimo, je bilo veoma iscrpljujuće da se to sve pročita, sortira, odvoji ono što je dobro, šta nije dobro, jer gomila tih nekih naučnih radova nije bila baš
nije urađena revizija, nisu primedbe stavljene i tako, nego su bili odmah objavljeni zbog brzine. Tako da s jedne strane smo se zatekli u toj situaciji gde vi treba dnevno da izveštavate i da to bude tačno, a morate da proverite sve po 5-6 puta, i s druge strane, pošto sama dezinformacija i sa informacije, to za čas izleti, zato što nije potreban ni izvor, nije potreban ništa, tako da dok vi spremate jedan tekst koji biste objavili i mislite da je to, oni su već 10-15 nečega objavili, gde vi sad ne znate kako ćete to da uklopite i da to stanje panike u populaciji negde svojim tekstom i tačnim izveštavanjem umirite i sebe, jer u svemu tome, i to je, mislim, zaista veoma važno pitanje tog stresa i važno pitanje kako se organizovati i povezati da prosto to ne bude, jer ovako će doći, mislim, do jednog burnouta u okviru profesije, pogotovo što moji kolege koji dnevno izveštavaju globalno već godinu i nešto dana su COVID-19, tako da to, ja ne znam kako će oni posle ovoga sebe isto na neki način da izvuku, ali kada poredimo sa situacijom u bolnicama i doktorima koji su tamo u COVID zonama, to svakako nije ni za poređenje. Imamo još jedno pitanje. Gde prepoznajete da se prave najčešće greške u izveštavanju kada je u pitanju tumačenje naučnih podataka? Je li to razumevanje statističkih podataka, odvajanje bitnog od nebitnog? Da možete preporučiti jedan kurs koji bi bio obavezan, šta bi to bilo? To je zbir svega ovoga što ste rekli. Važno je, recimo, jedan od dobrih kurseva jeste statistika, kada govorimo o naučnim radovima i tumačenje naučnih radova. Ono što je veoma važno je uvek treba staviti u kontekst nešto, jer to ne čitamo kao pojedinačni rad, nego moramo da stavimo u kontekst, u određenu nekoliko drugih s kojima treba uporediti kao referencu, i još ona važna stvar je element gde se mi nalazimo. I u odnosu na to se određujemo kada izveštavamo. Takođe, kada govorimo o podacima, kada govorimo o broju pozitivnih u jednom danu i u broju recimo smrtnih slučajeva, tu je osnovna razlika u tome što se oni drugačije vremenski protok za to. I onda kada se gleda broj smrtnih slučaja, nije isto kao dnevni broj pozitivnih rezultata. I to su neke, recimo, neke nijanse o kojima zaista treba voditi računa kada se izveštava. Ima kurseva koji su besplatni, otvoreni webinari koje, recimo, Night Science Journalism, katedra na MIT-u, oni imaju dosta dobre besplatne kurseve gde može da se i statistike, tumačenje podataka i fact-checkinga, koji je isto veoma važan, i oni imaju i za urednike isto jedan kurs koji je zaista interesantan, ko želi može i to da pogleda, i sve stavit ćemo na jednu listu, bit će na web sajtu, ali to su kursevi. Kada govorimo recimo o medicini, veoma je važno proći te neke kurse gde može da se pročita u fazama istraživanja, pogotovo ispitivanja na pacijentima, šta u stvari to znači za određenu terapiju i koliko. Isto kada govorimo o nuspojavama, mi uvek moramo da gledamo na globalnom nivou. I kada se govori o ovim ugrušcima kao pojavi, odnosno kontraindikaciju na AstraZeneku, na primer, treba porediti sa količinom miliona doza koje te vakcine date u svetu, a koji je broj
kontraindikacije u stvari. I kada vi vidite taj podatak i taj jedan veliki broj i jedan mali broj, vi onda shvatite da u suštini to nije alarmantno. Znači, statistika jeste bitna. Jeste, veoma je bitna i naravno treba uvek voditi računa kada se to čita, jer nije crno-belo, da li su ljudi imali pre toga nekakvu drugu dijagnozu. To su sve stvari koje utiču na, jer svaki organizam je drugačiji, stanje organizma je drugačije. I mi svi drugačije reagujemo na određene, ako govorimo sad o imunizaciji. Tako da, to su sve elementi o kojima treba voditi računa. Imamo još jedan komentar koji mislim da je jako važan. Ja bih voljela da Milica naglasi problematiku takozvanog preprinta, jer smo imali dosta članaka reportaža koji su obrađivali informacije iz preprinta koji još nisu recenzirani. Znači, to su zapravo članci koji još uvek nisu gotovi, završeni i publikovani. Ne, oni prosto nisu, da kažemo, kritički obrađeni. To su radovi koji moraju da prođu nekoliko koraka baš tu recenziju i onda nakon te recenzije one možda mogu da dobiju potvrdu. Zaista se desilo ovde da je bila gomila radova koji su to kao preprint objavljeni. Oni mogu da budu nama za čitanje interesantni čisto da vidimo čime se oni bave i do kojih zaključaka oni dolaze. Ali oni ne mogu da budu nama referentni za izveštavanje. Jer oni zaista mogu da na kraju kada se urade revizije i tumačenja i svako stavi svoje mišljenje, da izađu sa drugim zaključkom. I to je ono što mi posle ne možemo da kako ćemo, nama je tekst otišao, priča je otišla, kako ćemo mi sad da kroz nedelju dana da kažemo ok, disclaimer, sad ipak nije to ta bila ideja vodilja, nego je jedna druga. Tako da ja sam veoma obazriva kada su preprintovi u pitanju, čitam, ali se trudim da kada izveštavam samo ono što je zaista pouzdano i što je više puta provereno i može da se pronađe svuda. Svuda je dostupno. Koliko teško dolazite do velikih naučnih imena kada istražujete određenu temu ili želite da obavite intervju? Pitam u kontekstu fantastičnog intervjua koji je Milica objavila u poslednjem broju Elemenata. Hvala na pitanju. Uporna sam, to je pre svega uporna sam. A druga stvar je zaista, s obzirom na to povezivanje novinara, naučnih novinara, kako u regionu, tako i na svetskom nivou, pruža još jednu, ima dobru stranu, to je da vi možete jednostavnije da dođete do nekih kontakata i ako nešto imate kao ideju, vi ćete do toga prosto stići tako što ćete imati prave kontakte, nećete lutati, tako da je to jedna od meni dragocenih momenata kada govorimo o Svetskoj federaciji naučnih novinara i udruženjima koje su po celom svetu, a konkretno za Jennifer i Emanuel mi je bila posebna čast zato što sam imala prilike u više navrata sa njima da razgovaram i da se, pošto vi se usavršavate, ali vi takođe dobijete priliku da posetite razne konferencije i vi tu upoznajete naučnike i ostvarujete svoje kontakte iz oblasti koje vas interesuju. Tako da ovaj intervju u Elementima je u stvari nekoliko mojih razgovora sa njih dve povodom tog velikog otkrića i veoma važnog otkrića u nauci. Hvala vam, Milice. Mislim da je to što imamo od pitanja. Dakle, kao što smo rekle, predstoji nam sezona edukacija na ovu temu i objavljivanja raznih resursa koji će svakako novinarima i novinarkama pomoći u njihovom svakodnevnom radu. Nadam se da ćemo polako početi da izlazimo iz pandemije, pa da će ova tema biti i više od
od izveštavanja o COVID-u. Dakle, ja bih vas samo pozvala da nam se pridružite i sutra na razgovoru. Tema je možda drugačija, zapravo može da bude vezana na neki način i za današnju. Radi se o govoru mržnje, dakle u 14 časova. Sve informacije možete naći na sajtu Medija centra media.ba. Milice, još jednom želim hvala. Da se zahvalim na pitanjima koje su mi bile zaista odlična i kolegama koji su odvojili vreme da budu ovde s nama i nadam se da ćemo biti u kontaktu i da će se stvoriti prostor za što bolje naučno novinarstvo u regionu. Nadamo se i mi. Hvala vam još jednom svima i čujemo se narednih dana.